Godine su prošle. Pa ne o ljube! Ćao, ja sam brat, a ovo je Trđe Cifi. Ajde, sedi! Vrišti be, brate! Neću be da vrištim, evo be, obećavam vam neću. Šta će ti biti s tebe? Mora da se vidi svaka publica. Mora da se vidi svaka publica. S kim ja delim kiselnik, ono, bukvalno. Ajde. Če mi spavaš? Ne mi spavio, I'm so happy! Nikad me volko nije volao u životu. Sigurno da je tebe ikad iko volao u životu. Poz ljudi, brat Cifi sa vama, sa nama je Juice the Doggy Style. Šalim se, Juice the Greatest. Može, igramo danas. Idemo Ice the Horror Game. Prvi put igram u životu, nemam pojma šta me čeka. On mi preporučuje igricu, a tako je. I krenemo. Da će plaće ko pička. Yes. Da, dopisuju se na Skype. Idemo. Push the door to open. Nikad me ne puši, vede piška. Šta napravi? Ja vidim drogu! Šta si video? Vidim da ona vidi. Get out bre! Snimamo! Action! Alo bre! Pazi. I am beautiful, no matter what they... Dođi da igraš! Dođe, sad će moj matori da igra. Dođe, ako te srefe 3 srčan udara i 4 srčke, ubi me odmah. Ne, druge muke mučim, zazebavam se. Da ti je Čale najveći hejter. Difficulty smanji, ajde, pošto se plaći kupi. Ne be, nećemo bre, ne brini se ništa be. Znaš kaj ti mi ovo pređemo, ako se ti imaš, brate, na 2 sekunde. Ima ga ubrnemo bre, brate, aj sad, daj, može, 3, 2. Yes! Zvaćemo se braće obrane. Nećemo tako. Editor. Okej. Just... Da, kako dok otvori mapu. To nisam. Znam. Ovo mi je mapa, brate. Ulecrtao sam. Upravo jezivo. Evo ima nibod. Ej, jedan bič. A ne, zovem u koju igricu treba nađeš pare, brate. Umjesto da preživiš. Classics. A dobro, razumijem, ja sam lopov koji hoće da pljačka u kurvu, dobro. Pa našu ukletu kuću, brate, da pljačka. Okej. Tu je ne izlazi, kad počne ona muzika, mene više muzika iscima nego ona glava. Ma neće be da ti iscima, ne brini se, ja sam tu da te štitim svojim muževnim telom, bre. Što se sve trese, bre? Šta ti je? Da pojavio mi špoja dugas. Ako me ona nađe, brate, ja ću i pokradim sve po kuću. I za tebe, Dobro, što se sve trese, be? Gdje si? Mamo jebe. Gdje je oko da vidim da je droga? Ku. Pa nije, moraš da nađeš oko da bi mogo da vidiš da je droga. Ne bri! Mamu, ti jebam na drogiranu. Stvarno? Koliko ovdje je bila? Kad dune vetar, mamu jebam. Aha! 4:20. Ako ja ovo brnem, ja ću... 5:00... Fuck, kurac. To seksi. 5:20. Samo 15. Mogu da skačem! Pa je, kure. Pa i sad, strategije. Pa gdje sam, Juice? U klozu. Gdje je droga? Kako to ima droga? A je tu? Eto ti ovo, tu. Ide, brate, da ima sveće. Silazi! Trči, bre! Pa ne o ljube! Kakva je ružna, jebote. Nije to go. Te bre, ako me sad nije sreće s nefila. Hoćeš ti jednom da probaš? Ajde. Yes! Switch bitches! Ovo je nešto novo na kanalu, znači ti si prvi koji je dobio tu čast da odigra jedno.
Yes. Okej. Odigni mu stolicu. Se dobro vidi, rođo kameraman. Yes. A se vidim ja? Vidiš tebe. Dobro. Be, ona vrata da otvara. Bate zmija, valjda. Na isto. Nisam tu video bio to, mamu. Imaš ovo, desno. Ovo je već, čekaj. Nema. Desi se. Okay, mom. Let like me. Če mi se koji svašta ne znam. Evo sad ti bio. Evo, šta ih ima. Yes, bitch. Shit. I mene uplaši. Tebe, ja sam slab zove stomak, ja mislim da ću... Vidi mi nos, vidite znoj. Vidiš da se vidi rođe znoj. Molim vas, da se usnimi. Opa! Blic ima presudnju. Jebem ti. Godine su prošle. I se vratio da proba još jednom. Da li će ovoga puta uspeti? Ja se nadam da ima jednobar, a? Eto. Sjeo. Nemoj se kurac uvijete! Si normalno, mreš sotono! Ureka predstavim ti moj. Opa! Ako se pogleda, možda me ne može dovati. Kills be at fuck. Čuvaj, pao sam. Ok, penji se gore. Kurva! Trči dole. Čuvam me zbog tebe, bre! Trči. Paco! Pa bar je lepše od droga, mamu je jebe. Zlato. What the fuck, što sam rekao? To je ključ. Get rek nap. Eto boje nešto, eto boje. Zašto se će kurva da dođe? 9. Get wrecked. Ja mislim da ih ima više nego što mi dođe. Fuck. Ima. Trči gore. Trči bre. Trči bre. Šipuracka kurva. Trči gore. Pa ne znam da je gore. Ne tu. Get wrecked nap. Trči bre. Čus. Trči shift. Neće. Ajde shift. Pa trči. Eto ga izlaz. Yes! Idi meni! Hi, congrats man, nice done! Why don't you answer my calls? Zato što imam zlato, što bi ti odgovorio? Smije. Dobre. Ako vam se sviđalo, ako želite podržite kanal i da vidite još ovakvih profesionalaca gamera na mom kanalu, like, share, subscribe i vidimo se, motherfucker, idemo. Cifi out, 3, 2, 1. Boom, motherfuckers. The fuck? Radovanje sve čini srećnim. Sreda koju smo svi čekali. Na nas je četvrtak. A?